Dakle, kada ste instalirali program 525 SAMAP, potrebno je da uradite sljedeće. Znači, idemo sada na podešavanja, kliknemo tu, nađemo Wi-Fi mreže, prvo treba da uključimo Wi-Fi i ovdje su sad prikazane sve mreže. Bitan korak je objašnjen u koraku 1. Uključili ste znači Wi-Fi. Ja se samo izvinjam, ponoćemo. Vidite ovo ovdje, ova prva na listi. To je znači sada Wi-Fi koje emituje kamera dugme, koja nam služi da podesimo to. Mi ćemo kliknuti tu. Ona već se automatski povezala, dobro, ali ako se ne poveže automatski, znači kliknete tu i ovdje treba da kliknete poveže, ali pošto već je povezana, to ne piše. Kada ste znači se povezali na ovu kameru, bitno je uraditi sljedeće. Idemo sad na onu aplikaciju koju smo skinuli, 525 SAMAP, pokrećemo aplikaciju. Sad je potrebno naći kameru, to jest naći kameru dugmetu, tako da aplikacija zna koju kameru dugme koristimo. Vidite ovaj plus ovdje gore desno, pritisnemo taj plus, idemo Add New Online Device i sad imate ovdje opciju Search LAN, pritisnete nju i evo on je već našao ovu kamericu, pritisnemo nju, kliknemo i opet ovdje OK. Ovdje bi trebalo da piše online kad se poveže, sad će da povezimo, vidimo, idemo, pritisnemo skip. Dobro, ovo je povezano, znači, evo samo čisto da vidite da nešto, to je to. Ovo je sada kamera povezana direktno, znači, kako bi se rekao, u lokalu povezana. Nama je sada interesantno da kameru podesimo sa neograničenim dometom. Šta ćemo uraditi? Izađemo odavde. Kada smo ovdje, znači online sa kamerom, pritisnemo i zadržimo ovdje, i idemo Advanced Configuration. Na Advanced Configuration definit ćemo Wi-Fi Configuration. I sad, iz ove prvog opelićeg menija, ovog prvog, znači gdje wireless net trenutno piše, tu su prikazane kad kliknemo sve mreže koje su skenirane trenutno. Da bi ovo funkcionisalo sa neograničenim dometom, vi ćete putem vašeg mobilnog telefona, znači bilo koji mobilni telefon koji ima 3G ili 4G mrežu, formirati prenosnu Wi-Fi tačku. Definisat ćete ime wireless mreže i definisat ćete šifru za tu wireless mrežu. Kada ste to uradili, vi ćete u stvari ovu kameru podesiti za tu Wi-Fi mrežu koja se nalazi na vašem telefonu. Što znači da će vaš telefon da koristi mobilne podatke, od tih mobilnih podataka generiše Wi-Fi mrežu koju ste vi definisali sa određenim imenom i sa određenom šifrom. Sad je naš cilj upravo to da ovu kameru dugme podesimo za tu mrežu. I onda će ova kamera dugme imati neograničen domet. A vidjet ćete kako. Recimo da sam ja definisao šifru Goran. Da sam definisao mrežu Goran. I ovdje sad treba da ukucam moju šifru. Evo, ja sam otkucao moju šifru i kad ste otkucali vašu šifru, znači definisali ste mrežu recimo Goran i vašu šifru, pritisnete OK. Šta se dešava? Sad će kamera samo od sebe, kad pritisnemo ovo OK, da se resetuje i onda više neće da emituje Wi-Fi signal, nego će direktno da se, po znacima navoda, kači, da se konektuje na mrežu koju ste vi definisali, odnosno Goran sa određenom šifrom, odnosno u vašem slučaju to će biti vaša mreža,
na vašem mobilnom telefonu koji ste generisali sa određenom šifrom. Pritisnemo OK. Sad treba da se resetuje kamera.